Poštovani gledaoci Srpske televizije, dobroveče. Evo nas na kraju jedne godine koja je bila, rekla bih, i ružna i lažljiva. Zapravo jedne u nizu takvih godina koje su nam, ako ne, pojeli skakavci. A ono su to bile godine ne baš gordog posrtanja, što u duhovnom, moralnom, biološkom, ekonomskom i svakom drugom pogledu. Veliku ulogu u tom posrtanju imaju mediji. Novinari zapravo i novinarstvo postaju profesija koja vodi ka nestajanju. Retke su oaze u takvoj vrsti ovog posla u kojima se mogu čuti zapravo prava pitanja i, rekla bih, slični odgovori. I ne samo to, u kojima se preispituju lažne i zvanične istine, po znacima navoda, nametnute od globalnih elita i njenih ovdašnjih poslušnika i u kojima se nastupa sa, kako to profesor Lončar kaže, srpskog stanovišta. Upravo to čini naša večerašnja gošća, koja je autor i voditelj emisije na televiziji Palma Plus. Emisija se zove Pitanje i odgovori i ona već veoma dugo istrajava u postavljanju upravo takvih pitanja, ne vodeći računa ni o političkim, ni o ostalim trendovima, menama i dešavanjama, čemu su inače novinari veoma podložni u svojim preletanjima. Gospođa Olivera Miletović je večera sa nama u emisiji Istina ili laž. Dobrodošli u emisiju Istina ili laž. Evo, imamo dve emisije Istina ili laž i vaša pitanja i odgovori koje su, čini mi se, ja ne znam, više od 10 godina u etru. Od 99. 15 godina. 15 godina čak. I prvo da vam čestitam, zaista istrajavate uporno na izgovaranju nekih istina koje na drugim medijskim servisima, da tako kažem, ne možemo čuti. Zapravo razgrćete svu tu maglu koju oni u enormnim količinama ispuštaju u javnu sferu. Znam da to nije lako, pogotovo kada radite na jednoj privatnoj televiziji, ali se ispostavlja da je moguće. A evo vi kažete kako je moguće. Pa moguće, ja mislim da čovek koji iskreno veruje, da kažem, u Boga ili u neku višu pravdu ili u istinu, ne plaši se ni moćnika, ni oni koji vladaju svetom, ni oni koji vladaju medijima, ni moćnih političara. Mi se dugo poznajemo, ja moram da kažem da mi je zaista zadovoljstvo i čast što sam u vašoj emisiji. Vi svakako važite za jednu od najpriznatijih novinara, volim da kažem, profesija. I dugo se poznajemo i prosto ta priča da li smo mi outsideri, što bi rekao naš zajednički prijatelj Turlakov, negde jesmo, skrenuti smo, ali to je naš izbor. Vi ste radili na RTS-u, ja sam radila u Borbi, karijeru sam počela u Ježu, jednoj moćnoj redakciji sa velikim imenima. Radila sam, dakle, u Borbi, u politici, na raznim televizijama i vrlo rano sam shvatila da govoriti istinu, boriti se za te, da kažem, principe, znači u startu ne raditi na takozvanim televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Sad, nacionalne frekvencije su nacionalno dobro, to bi po logici stvari trebalo biti dobro i svojina nas građana. Nažalost, nije tako. Stranci drže sve medije sa nacionalnom frekvencijom. I shvatila sam i to je moj izbor. Dakle, svi mi imamo pravo na svoj i mogućnost da biramo u životu kojim putem želimo da krenemo. Ja mislim da, naravno, nevažna moja emisija i ja u toj priči od 15 godina, ali kroz tu emisiju su prošli mnogi značajni, priznati ljudi. Ja vrlo često kažem da smo svi mi kao apostoli, predhrišćani, koji su također imali tu dilemu. Pontije Pilat kaže, šta je to istina? Gospod kaže, ja sam onaj koji govori istinu. Dakle, svi mi na ovaj ili onaj način propovedamo tu istinu koja se čuje. I ne mogu reći da sam imala jezive pritiske. Naravno, bilo ih je oko 5. oktobra, posle 5. oktobra, telefona, ubićemo te, ćerki su mi pretili u školi, tako dalje. Ali opet kažem, onaj ko veruje u Boga ne plaši se zlih ljudi. Tako da političari, mislim da znaju
I ako bi došli na ideju da zabrane tu emisiju, imali bi problem jedne druge vrste. Oko te emisije su zaista verni gledoci. Tu su i nevladine organizacije mladi, tu su i navijači, tu su intelektualci, mnogo ljudi, jer sam otvarala teme od one čuvene kazne 270 godina koju su dobili zbog ubisa Bristatona, takozvani navodni navijači. Evo sad se ispostavilo da su nevini i tako dalje. Do naravno nečeg što se zove naša dnevna strava, ali mi u toj dnevnoj stravi živimo, mislim, na politiku jako dugo, ne znam koliko decenija. Tako da, ali Olivera, ono što je zaista dobro u toj emisiji što vi pokazujete bacajući pogled unazad ovom prilično, rekla bih, poljuljanom u veri i u sebe narodu, ko smo bili, ko smo danas, pravite paralele, zahvaljujući svojim vrlo dobro izabranim gostima, adekvatno izabranim gostima, rekla bih, ljudima koji ne menjaju svoju košuljicu poput zmijinog svlaka, što je dosta retko, pa mislim da i vi tu imate problem da uvek nađete potpuno adekvatne sagovornike, ali to je jedan krug danas već uveliko etabliranih i poznatih nacionalnih intelektualaca. I kažem, to može zaista biti jako dobro, jer pričajući te priče koje nisu samo ovo današnje, nekako i vraćate tu poljuljenu veru u sebe, bez obzira koliko god se nalazimo na nekoj istorijskoj stramputici. Znate kako, Branka, ja mislim kada bih svaki dan radila emisiju da bi imala dovoljno gosti. Meni je žao što ja ne mogu sve veoma zanimljive, obrazovane ljude da udomim i hrabre. Mislim da je takođe i to važno reći. Mi, gledajući medije sa nacionalnom frekvencijom, možda imamo tu pogrešnu predstavu da su Srbi usnuli, zaspali narod, da ne razumeju procese koji se dešavaju u svetu, da su promenili svoj identitet kod to ono što od nas traže predstavnici Evropske unije. Da, međutim, ne. Ja uopšte nisam pesimista, čak kad su mladi u pitanju, ja gajem jedno strašno poštovanje, veru i prosto zadovoljstvo, jer su oni lišeni te lažne slike u jugoslovenstvu, mislim, te internacionalističke trube koje su na neki način nas krenule sa tog čistog, kako ja kažem, nacionalnog puta, rečeno na način crnjanskog, pošto smo malo prepomenuli i profesora Lompara. Dakle, mi vrlo često nismo umeli da stvari posmatramo sa srpskog stanovišta, što je potpuno jedno prirodno stanje što ne isključuje druga, već sa tog nekog jugoslovenskog, a onda smo shvatili da je jugoslovenstvo bilo zapravo antisrpstvo. A današnji mladi su, kako kažem, vaspitavani u jednoj drugačijoj atmosferi koja je, po mom mišljenju, mnogo zdravija. To je i na nivou logike i na nivou bogoslovije. Dakle, crno-belo, prijatelji, neprijatelji, dobro, zlo. I stvari potpuno posmatraju, kako da vam kažem, čini mi se logično i jedino moguće. I kada je u pitanju Evropska unija, i kada su u pitanju naši zapadni prijatelji, neprijatelji, i kada je u pitanju naš pravoslavni identitet i činjenica da taj proces unijačenja Srba, pretvaranja u neke druge nacije itd. itd. traje jako dugo. I taj odnos prema Rusiji koji je potpuno jasan. Dakle, i u tom smislu sam optimista. Da, ali mi imamo potpuno pogrešnu sliku gledajući upravo te medije koji su, s obzirom na svoje frekvencije, najvidljiviji. I tu imate, ja često kažem, šetnju od studija do studija takozvanih korisnih idiota koji zapravo upravo zamagljuju sve ove priče i probleme o kojima vi govorite i na neki način ih prikazuju u sasvim pogrešnom svetlu. Tako da sam mislila da to na neki način urodi plodom u smislu da ljudi počnu da veruju ne svojoj glavi, nego televiziji. Konačno, da sam u pravu, pokazuju neki izbori skorašnji, ali nećemo baš toliko u dnevnu politiku. Da, vi ste u svakom slučaju u pravu. Mediji više nisu sedma sila, nego prva sila. Oni kreiraju svest. Njihov krajnje, mislim, pojednostavljeno, da kažem, način jeste debilizacija stanovništva. Upravo čovek da gleda, a da ne koristi logiku i da ne razmišlja. U dobrom delu, zahvaljujući tim ružičastim i ne znam kakvim stvarnostima i tom kulturnom modelu, oni su
uspeli. Međutim, ja volim da citiram Jovana Ristića, po nekom ovom skromnom mišljenju, jednog od najvećih srpskih političara, liberala, koji kaže meni ne treba popularnost, meni treba autoritet. Šta želim da kažem? Postoje, mislim, ta gledanost koja se meri na 2 miliona, 3 miliona i tako dalje. Ti medije nemaju uticaj u tom nekom, kako ja kažem, ipak kreiranju standarda kao što imaju te uslovno rečeno male televizije, uslovno rečeno male emisije. Dakle, naša gledanost je manja, ali je uticaj enormno veći. Mislim da i ovi ljudi koji dolaze kroz vaše emisije, kroz moje emisije, upravo imaju tu jednu vrstu autoriteta moralnog, pre svega, intelektualno, na kraju se sve svede na karakter. I ono što ste malo pre rekli, da, izdržali smo, jer verni su uvek verni, neverni su uvek neverni. Točno. Dakle, na neverne ne možete računati, jer je to njihov princip života. Kad tad oni će tu neku svoju priču promeniti. Tako da mislim da je ovo i ne samo profesija naša i vi to što radite, čitam vaše tekstove u srpskim novinama. I inače to su, kako kažem, novine iz kojih se uvek može mnogo toga saznati, imaju potpuno drugačiji pogled, ali taj intelektualni kapacitet, oni koji pišu, je odličan. Jer mi smo svedoci da gledamo, bar kad su u pitanju ti, kako vi rekao ste, na način Lenjina, korisni idioti, proizvedeni u neke analitičare, nezavisne i tako. Nažalost, brdo gluposti smo primorani svaki dan da slušamo sa naših televizijskih ekrana i da čitamo iz naših novina. Ali, kažem vam, oni su tu jer moraju da postoje, oni imaju svoj zadatak, najveći broj njih je plaćen za to, ali ja sam sigurna da oni nisu obavili svoj posao koji traje u najmanju ruku 90. godine, dakle 24 godine. Oni nisu uspeli da nam promene naš kod. Ali bilo je vrlo hrabro posle 5. oktobra istrajavati na nekim istinama koje su se apsolutno kosile sa tom nekom zvaničnom, kažem, nametnutom takozvanom istinom. Naročito ste insistirali na toj priči o srpskoj krivici takozvanoj i naročito ste insistirali na tome ko je zapravo i zašto razbio Jugoslaviju. I vrlo često vi koji, koliko se sećam, niste bili nikakav Miloševićev, kako to kažu danas, ajde da kažem pristalica, jel da ne upotrebim neku ružnu reč, ste preispitivali upravo ulogu tog čoveka u našoj istoriji i pokušavali da svu tu, rekla bih, galamu koja je iz sveta dolazila, a zapravo je pred toga otišla iz Beograda na račun Srba i srpske krivice, razvejete donekle. Imate li utisak da danas, posle toliko godina, s obzirom da su napisane mnoge knjige u svetu gde nisu Srbi autori, u kojima se o tim stvarima govori onako kako ste govorili vi i još neki retki intelektualci i novinari, da to danas dopire do šire javnosti ili još uvek smo u tim nekim zvaničnim istinama? Znate kako, ja mislim da je naš najvažniji zadatak, i uvek sam mislila, ta zvanična istorija koju mi nemamo. Dakle, zašto je multietnička, multikulturalna, multinacionalna Jugoslavija razbijena? Dakle, sve ono što danas Evropa gradi Kobajagi kao svoj identitet. Svi mi znamo da je ona razbijena zahvaljujući našim takozvanim zapadnim prijateljima, uz nesebičnu pomoć pre svega Austrije, Nemačke, Moka i Genšera. Međutim, koliko god da danas postoji ta iluzija da međunarodno pravo ne postoji, da postoji samo sila jačeg i tako dalje, mi se svaki dan uveravamo da to nije tako, pre svega zbog postojanja Haškog tribunala. Vrlo insistiraju na, kako kažem, tom priznavanju, ozvaničenju krivice. Zašto je to važno? Zašto je važno ubediti sve da su Srbi navodno krivi, da je Milošević kriv za rat? Pa upravo da bi amnestirali sebe od odgovornosti i krivice, ne samo istorijske, nego i finansijske, zbog bombardovanja
Srbije i Crne Gore bez saveta odluka Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i konačno zbog zločina protiv mira, jer oni su ti koji su svojim centrima obučavali ne samo UČK, naoružavali, već i Zenge i tako dalje. Da bismo... Znači, to je potpuno jasno. Meni je odmah 5. oktobra bilo jasno, a Milošević to rekao u svojoj antologijskoj rečenici, ne napadaju oni Srbiju zbog Miloševića, nego Miloševića zbog Srbije. Bilo mi je jasno da ga skidaju, da ruše, da žele da izazovu građanski rat. Zašto? Da bi Srbija postala jedna u nizu banana republika, da bi nam oteli Kosovo i Metohiju i tako dalje. Pre toga znamo da šta se desilo u Rumuniji, Čaušesku. Mislim, vrlo brzo smo saznali zapravo da je Rumunija se rešila lihvarskih dugova, MMF, Svetska banka i tako dalje, da su imali velika nalazišta nafti, da je to razlog što je on ubijen, a ne zato što je komunista. Konačno, Josip Broz je bio faraon komunista, imao i Goli otok i nije smetao Zapadu. Ja lično nikad nisam upoznala Slobodana Miloševića. Moram priznati, mi je žao, jer mislim da bi deo te njegove svetlosti pao na mene. Nikad nisam bila član jedne partije i sad to ne govorim da bi se na bilo koji način opravdala. Ja insistiram i znam da mnogi Skorevići i političari, mislim da je najgora stvar danas kad pomenete Miloševića. Za mene on poslednji veliki političar koji je vladao. Pa mogu reći da je Đinđić poslednja dva meseca svoga života imao njegov odnos prema Kosovu. Je bio državnički i to ga je konačno i ubilo. Ta njegova poslednja dva meseca života su anulirala sve ono što se dešavalo pre toga. Srbi, mislim da su svesni. Dakle, ne mogu milioni dolara koji su pali da bi se Miloševića anatemisao, ali ne Milošević kao Milošević, nego Srbi da bi se optužili za krivicu. Njegova istorijska uloga, naravno, koliko god, kako da vam kažem, ta priča, sankcije, ratovi. Evo, skoro sam jednu pametnu ženu čitala, kaže, te 90-te. A šta simbolizuju te 90-te? To je za malograđane sinonim zla, zato što nisu mogli kupiti kolestom farbu i morali su da toče benzin. A što smo stvorili prvi put državu preko Drine, što je najveći naš nacionalni državotvorni poduhvat, kao to nije, mislim, to nije važno. Hoću ja kažem da vrlo često ne znamo da razlučimo prioritete. Milošević je ukinuo pokrajine, stvorio je Republiku Srpsku, odbranio je državu. Bili smo ono što su danas Rusi. Konačno, meni je imponovalo. Kao što danas Rusima imponuje Putin. Znate, ja sam žena koja vrlo drži do ponosa. Tako sam vaspitavana, tako vaspitavam i svoju ćerku. Mislim, biti izdajnik, kako da vam, to može svako. To je najlakše. Da. Mislim, prodati se... I najisplativije. Naravno, ne morate biti... Videli smo to. Da. Videli smo naše kolege koje su se veoma obogatile u tom materijalnom smislu. Ja njih žalim, verujte. Da, upravo to vam kažem. Jer je to bilo ta jednostavna formula. Srbi su prosto takvi kakvi jesu, zločinci. Slobodan Milošević je kriv za sve. Prvo, neinteligentno je osuditi jednog čoveka da može da bude kriv za svo to zlo koje se desilo. I zapravo samo propagirati te iste stvari koje o nama izgovaraju u Vašingtonu, Berlinu, ne znam gde sve još, to je bilo veoma isplativo sa njihove tačke gledišta. Čini mi se da je to i dan danas. Ja sam malo pre pitala za učinak vaših emisija i svih tih nekih istine i knjiga koje se teško probijaju do širokih masa. Prosto zato što i danas, kad su na vlasti neki koji su navodno nacionalno osvešćeni, imate vrlo često i političare i neke koji ih predstavljaju u javnosti da ponavljaju tu priču o Miloševiću koji nas je podveo pod bombe, pa je prosto NATO morao da nas bombarduje, zahvaljujući tom monstrumu. Njegove politici. Da, i to se i danas ponavlja. Pa dokle? Da vam kažem, lepo ste rekli, mislim, okriviti jednog čoveka za svo zlo je pre svega neinteligentno, da ne kažem da nije. Mislim, ta teorija je puna, kako kažem, šupljina. Milošević je kriv za rat. Divno. Pa što se Srbi ne vrate u Hrvatsku?
evo Milošević nije na vlasti 14 godina, deceniju i po. Zašto se oni ne vrati i lepo ne žive? Ako je on bio problem i ako je zbog njega došlo do Oluje Bljeska, mislim, da li je Milošević živao 1941. godine kad je izvršen genocid na Srbima? Nije. Konačno, evo, Kosovo i Metohija, ako je problem kršenje ljudskih prava, humanitarna katastrofa, pa ptice pevaju, ruže cvetaju, svi smo sad deo jedne porodice, pa zašto se Srbi ne vrate u enklave, zašto ne žive, zašto žive u žici? Mislim, ta pojednostavljena priča je naravno priča koja je pre svega servirana iz centara Zapada. Da. Njihovi kolporteri to rade, rekoh i malo pre, najveći broj za njih to radi zbog para. Svako ko drži do nekog elementarnog obrazovanja i do časti, naravno zna da je to laž. Da li se to primilo kod Srba? Moram da ih razočaram da nije. Mislim, ja sam toga svesta kao neko ko svake nedelje radi emisije, imam kontakte. Mislim, ta priča je propala. Zato se oni toliko nerviraju svaki put kad dođu ovde i od nas traže da promenimo svoj identitet i da zaboravimo ko smo, odakle smo i Kosovo i mit i tako dalje. Vrlo je važno reći, Srbi su istorijski narod. Tačka. Prema tome, ta stvar sa Srbima ide malo teže. Dakle, Srbi su i carski narod, pa su bili 400 godina u mračnom ropstvu, sačuvali su svoju veru, sačuvali su svoj duh, sačuvali su tu elementarnu logiku razmišljanja koja je vjera, koja je nevjera. Pa smo opet početkom 20. veka bili jedan od naj, kako ja kažem, većih naroda, to je Periklovo zlatno doba, valjda, kada smo oslobodili Kosovo i Metohiju. Balkanski rat je prvi svetski rat, konačno drugi svetski rat. Srbi su svesni toga. Naravno, mislim, što bi rekao Andrić, sve je počelo na Kosovu. Mislim, kad govorimo o Kosovu, tu uvek imamo, to Kosovo prati naravno i taj crni veo izdaje. I mi se svi na kraju odredimo prema tome. Prema tome se prepoznajemo, prema tome živimo i prema tome i odlazimo. Da, to je lepo i prijatno čuti, ali sad zamišljam one iz kruga dvojke koji su nas, koji tako lepo govorimo o svom narodu, proglasili za nekakve propagandiste nebeske Srbije. Pa ne znaju što je nebeska Srbija. To je sistem vrednosti. Da, ne znaju što je nebeska Srbija, da. I to što ne znaju im ne smeta da budu ovi glavni propagandisti na svim mogućim medijima. Ali pomenu ste Kosovo. To je jedna zaista po meni tragična priča. I ovih dana je ponovo aktuelno, mada ga stalno u medijima drže po strani. Aktuelno je zato što je predsednik države se prisetio da bi opet trebao da pravi neku platformu. Uprkos tome što je briselski sporazum ustavio neku tačku. E sad, pitaju jednog našeg uglednog kolegu iz politike koji se svaki dan na raznim televizijama oglašava raznim povodima. Pitaju ga da li je briselski sporazum priznanje te države Kosova i Metohije. Kosovo zapravo. A on kaže de facto jeste, ali nije dobro o tome širiti priču. Pazite, jer bi to moglo da otvori neke druge dveri. Pazite rečenicu. Ali rečenica, ja ne citiram zbog njega samog, nego zato što je indikativna i paradigmatična. Nije dobro govoriti istinu, jer bi ta istina mogla da otvori neke druge dveri. Dobro, dveri su tu upotrebljene ne samo kao vrata, nego i s obzirom na taj nacionalni pokret ili sad već partiju, ne znam šta su dveri. Ali kad vam jedan takav novinar kaže da ne treba govoriti istinu o Kosovu, šta vi onda zaključite? Pa, opet se vratimo na početak. Mislim, to je večna priča. Dakle, vratit ću se opet u hrišćanstvo gospoda kada ga dovode,
njega sudije pitaju, ti si onaj koji svedoči istinu? On kaže, da, ja sam onaj koji svedoči istinu. Pontije Pilat, ljigavi masni, kaže, a šta je to istina? Da. E, pa to je ta relativizacija. Jeste. Možda da, možda ne, možda jeste. Istina je uvek jedna. Istina vas oslobodi. I nama je svima sve jasno od prvog dana, od 5. oktobra. Da. Da bismo sad došli, kažem, bilo bi najlakše okriviti jednog čoveka za prodaju i izdaju Kosova. Međutim, Hegel ima tu jednu sjajnu metodu koju će kasnije koristiti i Marks, da je taj pređeni put do kraja. Znači, od 5. oktobra, vratit ću se zašto je za mene Milošević poslednji državnik i, ako mogu tako da kažem, Đinđić, u poslednja dva meseca svoga života kada je otvorio pitanje rešavanja Kosova, ali u statusu Srbije, i Kosovo ga je ubilo, naravno, to je svima jasno, ta stvar se nije smela otvoriti. E, svi, kako ja kažem, mislim, sve su sudbine sudarene na Kosovu. Milošević, koji je bio na Kosovu je, kako ja kažem, nestao. Đinđić, koji je verovao u medije, koji je verovao u sve, samo ne u istoriju, tradiciju, konzervatizam, ep i tako dalje, na Kosovu je otišao. Posle toga, svi političari koji su bili, su činili da, da Kosovo nama bude sve dalje i dalje. Dakle, od prvih pregovora u Beču, kada je dat legitimitet Hašimu Tačiju, mislim na Koštunicu, činjenica je da se o statusu nije govorilo do, po meni možda najodgovornije, što zvuči kao neverovatno Vuka Drašković. Ne, Jeremića, koji je pitanje Kosova izvuko iz nadležnosti Ujedinjenih nacija, dakle tamo gde su Rusi mogli da stave veto i Kinezi. I to je pre pitanje Tadića nego Jeremić. Htela sam ga dodati. Da, i njemu. Pa, mislim, čitava ta farsa pred Međunarodnim sudom. Ali, malo više od nezavisnosti, manje od autonomije. Sećate se onih krilatica. Da bismo došli do Briselskog sporazuma. Znači, svima nama je jasno da ćemo mi doći pred Kosovski zid i da će oni od nas tražiti priznavanje Kosova kao uslov za ulazak u tu neku višu njihovu zajednicu koja se zove Evropska unija. Pa nama je jasno, ali imate premijera koji kaže da to niko od nas da. Ne traži. E, političari misle da svako ko je došao, dakle, namerno se napravila tu neku analizu svega što se dešavalo, svi misle da oni mogu da u nekom intervalu nešto učine pa da do toga ne dođe. Da. Međutim, ta stvar je potpuno jasna. Ne znam, naš predsednik se kao, on je spao pa se probudio. Da. Pre mesec dana je rekao da je on zaslužan za Briselski sporazum, a onda kada su krenuli ti neki napadi na njegovu suprugu zbog te donacije od 7 miliona, onda je on ne znam kome u inat pomenuo priču šta su mu rekli strane diplomate i da od nas traže priznavanje Kosova kao uslova. Ja im ne bi bilo u koži. Da. Naročito kada ostanu sami sa sobom. Pa znate, vi možete ili možete ili mislim ili ne morate verovati kako da vam kažem u određene zakonitosti. A za mene je, evo sad sam razmišljala kod vas, imala sam danas dosta obaveza kad sam dolazila u emisiju, pa sam se plašila da li sam dovoljno skoncentrisana, da li ću biti na nivou, da kažem, zbog vaših gledalaca, uvek. Jer imam strašnu odgovornost da. Prema svemu što kažem, ulazim u kuće nekih ljudi koji će posvetiti svoje neko vreme da bi nas slušali. Za mene je ljubav odgovornost, za mene je ljubav prema Srbiji pre svega odgovornost. Tačno. Mi, nažalost, šta sve moramo da gledamo, šta sve moramo da slušamo, pa konačno i predsednika koji se, evo, novogodišnji intervju predsednik države prekoveče, mislim, pojavio na jednoj televiziji s nacionalnom frekvencijom i od sat vremena mi smo 45 minuta morali da slušamo priču o njegovoj ženi. Ne znam što je bilo teže, da li tu priču ili novinara koji je postavljao. Da, ali mislim, on ima svoje ustavne nadležnosti. Dakle, on treba da predstavlja Srbiju, zemlju, inostranstvo, ne donaciju svoje supruge. Ali, nažalost, živimo u tom vremenu, što naravno nas ni na koji način ne obavezuje, ne sprečava.
da se borimo za sistem vrednosti, da se borimo za standarde, da se borimo za ton diskusije. Naravno. Verujte, mene ponekad, ne samo mene, verujem svakog, sramota što moram da slušam, ali ovaj, eto, prinuđeni smo. Ali naravno, to nikako ne znači da mi trebamo biti u defanzivi i da mi trebamo odustati, jer mislim, ne postoji narod koji bi se odrekao petine svoje teritorije, znate, da se dezintegriše da bi se integrisao, naročito ako je to parče zemlje ono što nas čini kao narod. Mi bez Kosova zaista, mislim, nismo narod, ne značimo ništa, kome to nije jasno, mislim da je promašio profesiju politika. Ali sve rade da nam to ne bude jasno. Naravno, ali neće, da, ali da, neće. Međutim, ima eto tih posljednjih Mohikanaca. Olivera, u vašoj emisiji, opet kažem, to je retka medijska oaza gde se pominju ne samo ti naši večiti problemi i naravno današnji, nego se pominju i njima se priča i Srbi koji ne žive u Srbiji. Na njih je, čini mi se, ova vlast u tom smislu zaboravila, što je verovatno to dirigovani zaborav. To je nalog iz Brisela, a sa druge strane, verovatno i ne smeju da se zameraju komšijama koje će na tom putu bez povratka, koji nema alternativu, moći da nam postavljaju razne prepreke u slučaju da se mi drznemo i pitamo a šta je sa Srbima u Crnoj Gori, a šta je sa Srbima u Hrvatskoj, šta je sa Srbima u Bosni, Makedoniji, Sloveniji, Albaniji, ne daj Bože i tako dalje. Kažem, jedna od retkih emisija u kojoj se progovori neka reč o položaju tih ljudi koji najbolje poznajem položaj Srba u Crnoj Gori, nimalo nije bolji, rekla bih, nego je mnogo gori, a znamo koliko je loš i naš položaj nas, naročito Srba, deklarisanih u samoj Srbiji. Prosto mislim da određenu vrstu zahvalnosti treba da vam dugujemo zbog toga. Naravno, ja znam da vi to ne radite iz bilo kojih drugih razloga, već razloga brige za taj narod, jer to je danas je naravno nastojanje, što kaže opet profesor Lompar, da sve što nije srbijansko se ne priznaje kao srpsko i to je u tom naravno korpusu tih ideja koje su nam stigle sa zapada. Kažite mi, imate često kontakt sa ljudima koji govore na tu temu. Kakav je vaš utisak? Da li su oni izbrisani za sva vremena? Ne. Ne, ja zaista, kako vam kažem, mislim da je prvo važno da znamo u kom vremenu živimo i protiv kakvih hala se borimo. Naravno da je to sve deo projekta, da ne idem, ja mislim da je to i vašim gledocima jasno i da to nije od juče i ta potreba da se srpski korpus dezintegriše, da se stvore te male državice koje će zapravo biti kolonije za bogate zapadne zemlje. Znamo i da nemamo državnike koji vode autonomnu politiku svoje zemlje. Imamo Putina i čita svet protiv njega. Evo ga, zato sam opet ću se vratiti na Miloševića. Imamo transnacionalne kompanije koji dovode neke ljude ne samo kod nas, u našim prostorima, nego ošto u Evropi, a ti ljudi opet glume kao neke premijere, predsednike i tako dalje. Mnogo su komplikovani, kako kažem, odnosi u svetu, u Evropi. Tagore bi rekao ljudožderska civilizacija. Mislim, za početak da je važno da to znamo i da u ovom trenutku nismo spremni za možda neke veće poduhvate. Ono što možemo jeste ta vraću se, dakle, to je duhom ne posustati. Važna je kulturna politika. Koju nemamo. Koju nemamo, ali nisam slučajno pomenula pred hrišćane. Meni je sve ovo, dakle, misionarimo, idemo preko nekih televizija, preko tekstova, časopisa, poznajemo, držimo se i taj, kako kažem, ta grudva snega je svakim danom veća, veća, jednog dana bude lavina. Mi ne možemo mnogo promeniti, ali svet se menja, to je očigledno. Nakon ukrajinske krize, Krima i tako dalje, svet se menja, kako vam kažem, Hitler je bio obožavana pojava, praktično
čitava Evropa bila fascinirana njim i ko bi, ne znam, 43. mogao da pomisli da nakon dve godine ništa više nikada neće biti isto. Ja verujem... Samo što Hitler nije imao televiziju, Olivera. Pa dobro, imao je, da. No, imao je pomoć, evo sad profesor Lanfranša kaže, mislim, ta navodna pojava na političkoj sceni Hitler došla je na osnovu kredita. Čijih kredita? Kredita sa Wall Streeta. Mislim, Britanci i Amerikanci su ga doveli. Zašto? Da bi napao Sovjetski savez. Ja pričam brzo, da ne gubimo vreme. Znači, od Karla Velikog do Ukrajine i Majdana uvek je isti scenario, uvek je ista mustra. Važno je domoći se Rusije, Sovjetskog saveza, resursa. A ja uvek volim da kažem da je to i verski, i religijski, ne znam kako ga nazovem, rat protiv pravoslavlja, mi smo mali Rusi za sve, to je opšte poznato, i da nismo pravoslavci, mislim da ne bi imali ovakvu sudbinu. Dakle, promenit će se svet, ja se nadam, na način koji to nam odgovara. To će se preliti i na ove prostore i prosto ovo ovako ne može da ostane u periodu. Samo što mi, Olivera, Srbi imamo jednu nezgodnu osobinu da u zavisnosti, rekoh, od tih trendova, moda, diktata i tako dalje. Čas jesmo Srbi, čas nismo, postajemo i neki drugi. Vidite šta se sve izrodilo iz srpskog nacionalnog bića. Tako da moji strahovi u tom pogledu su i za Srbe u Crnoj Gori. Šta će s njima biti? To jeste projekat. Opet se vrati na Kosovo. Kad sam rekla da pričamo o Kosovu, tu uvek imamo, mislim, podelu na tu priču izda i, mislim, podelu na, ajde da kažem, na nivou, ne znam, metafore Hrebeljanović i Branković, ali to je upravo to unijaćenje, prelazak u drugu veru i, mislim, nadam se da mi neće zameriti, ali Crnogorstvo je za mene duboko antisrpstvo. Kao naciji znamo ulogu Josipa Broza i potpuno je to nekako, mislim, svima jasno. Naravno da će, kao u Beogradu, kao što imamo krug dvojke, to imamo ta dva animoziteta, neverovatna, što bi rekao profesor Zurovac. I to je nešto takođe što nas prati. Ne od juče, to nisu pojave od juče. Ali prosto naš imunitet mora biti jak, mi moramo biti svesni toga. Možda truditi se da one koji su otišli, da ih vratimo ili ako ih ne vratimo, prosto živeti sa saznanjem. Ja sam uvijek za kvalitet, nikad za kvantitet. Opet, onoristić, popularnost me ne interesuje. Bitan je autoritet. To što radite da bude kvalitet, tako i oni koji se osjećaju, mislim, lepo je, možda se osjećaš kao Kinez, kao Japanac, nemam ništa protiv, to je legitimno pravo svakog ko želi da se osjeća kao anti-Srbin i to je legitimno pravo, ali mi takođe trebamo da znamo šta je naše pravo. Mislim, nikad nije bilo lako Srbin. Bilo bi nas u Mađarskoj ili Austriji, sad ne znam koliko miliona. Ali je lepo. Da. Ali je lepo. Kažem, Olivera, na kraju smo godine. I što bi ovako iz vaših emisija, pratite revnosno sve događaje, znam da vam ništa ne promakne, što bi po vama obeležilo ovu godinu? Ja sam i na početku dosta ružno okvalifikovala. Ja prosto mislim, i pored najbolje namere, da nečeg, naročito lepog, ne mogu da se setim. Osim možda, eto, to što je jedan srpski rob posle 12 godina došao u Srbiju, ali medijski zec koji su mu pripremili njegovi dojučerašnji saborci, zapravo oni koje je on na neki način stvorio, je bio takav da su i tu priču ogadili i medijima i ljudima. Pa znate šta, da, mislite na Vojislava Šešelja, da, nije se lako suočiti sa tom njegovom hrabrošću. Bokan je kod mene pričao baš o njemu kako je važno da nas nauči da budemo hrabri. Što bi rekao Njegoš, strah životu kalja obraz često. Vojislav Šešelj se vratio, apsolutno, to je jedan, mislim, istorija će se reći svoje. Sada smo mi preparirani sa medijima ovakvim, onakvim korumpiranim novinarima, političarima i ne možemo sagledati svu dimenziju. Ono što je za mene ostalo utisak kada je došla, znači, legitimno je pravo da priznajete, ne priznajete, volite, ne volite, imate simpatije prema nekoj političkoj grupaciji, ličnosti i tako dalje.
da je tako mali broj oni koji su izrazili poštovanje za žrtvu koju je on. Ali dakle, on nas je ne samo naučio da mu hrabri, on nam je vratio ponos, dostojanstvo. Pa mislim, najlakše je, mislim, on je 5. oktobra mogao da se dogovori da bude kooperativan Srbin, odnosno da priča jedno, radi drugo, misli treće, da odrađuje za Evropsku uniju, mislim, to je najlakše, da vrlo pristojno i bogato živi sa svojom porodicom i da zamlaćuje svoje glasače. Dakle, on se odlučio na taj teži put samom činjenicom što je se odredio da bude političar, državnik, da ne dužim, unikatan u svojoj hrabrosti. Unikatan bih i u osjećanju slobode. Ja sam uvek pisala i govorila da je on slobodniji u Hagu nego njegovi, rekla bih, kao što rekao malo pre, saborci nekadašnji na vlasti. Što bi rekao Berđajev, koga je obožavam, sloboda, to je put u visine, ko to ne razume što znači biti slobodan. Ovo je drugi put, to je put plača, put u pakao. Znači, sloboda, to je put u visine. Putin stalno citira tog Ivana Iljina, o kome mi veoma malo, nažalost, znamo. Mada naši političari kažu doviđenje prošlosti, mislim, to je više nego tragikum komika. Mislim, narod čine oni koji su deo istorije koje ne postoje, mi i oni koji će tek doći. I mi imamo obavezu, dakle, za ove koji će tek doći, da im po nešto ostavimo u sećanje. Dakle, taj ko kaže doviđenje prošlosti, to je doviđenja ocu i majci, roditeljima. To je ono princip života. Ti će vas uvek izdati. Da, Vojislav Šešelj, ja to kažem da sam iznenađena što prosto ljudi nisu reagovali, pa čak i intelektualci, na jedan civilizam pristojan način da kažu, pa lepo je, vratio si se, mislim, svaka čast za ono što si radio, štrajk glađu, 12 godina. Eto, da, to je utisak za mene. Da, iznenađena sam. Da, ali nisam iznenađena. Prvo, ovo je vreme u kome sloboda nije na ceni. Ovo je vreme u kome se sve propagirajući slobodu, sloboda ukida. Kao što se sve propagirajući ljudska prava i demokratiju zapravo sve ljudsko zatire. Tako da je to, živimo u jednom veoma apsurdnom i možda čak i kamijevskom svetu. Ali oni kojima smo sada zamerili što nisu imali poštovanja za tako nešto, bi vam rekli, pa ne sviđa nam se njegov vokabular. Znate, vrlo je važno u tom krugu dvojke kako govorite. Lepo pisanje i lepo izražavanje. Ne, ali to je licemerje. To je zamena suštine za formu, ali ovo je vreme tako. Ovo je vreme licemerja. Šta je licemerje? To je virtuozno lukavstvo. To je Pontije Pilat. Opet ću se vratiti na njega jer su to uvek isti modeli. Vi dakle danas imate nešto što zove politička korektnost. Šta to znači? To znači da kriminalca ne možeš da nazoveš kriminalcem, da lopova ne možeš da nazoveš lopovom, da unesrećitelja zemlje ne možeš da nazoveš tako, zato što smo mi politički korektni. I ako kažete da je, ne znam, recimo, taj unesrećitelj ove zemlje, vas će proglasiti kao dekadentnog, agresivnog i već ne znam nijakako. Prosto, a svaki dan nam ređe inteligenciju. Svrstaće vas u ljude prošlosti. Pa ne, ali evo pre neki dan sam slušala našeg bivšeg predsjednika Borisa Tadića, koji priča da je on, ne znam, savjetnik u nekim consulting firmama. Sad sam on toplo preporučio novoj vladi. Pa otprilike, evo, ako me pozovete, ja vam mogu da završim neke posle za dobro zemlje. Nismo rekli, Putin je, to je vez dana, mislim, 20 milijardi dolara je inkasirao. Prešao je čitav Zapad i Ameriku na berzi. I ne voli ga niko u svetu, mislim, baš ga briga, vole ga Rusi i Srbi. Vole ga Srbi. I sada ja slušam našeg bivšeg predsednika i pitam, dakle, čoveče, bio si predsednik države 8 godina, 10 koliko je bio, ne znam, pa zašto to svoje znanje nisi iskoristio tad, pa nešto uradio svoju zemlju, nego ste nas rasprodali, pojeli ste nas kao skakavci, našu budućnost sa svim onim zakonima koje su doneli, privatizacija, pljačkaške itd. I sad njega neko plaća koji Gorane Svilanovića. Znaš, čime ste vi zadužili Zapad? Čiji ste vi bili predstavnici u Srbiji, Evropske unije, ili ste vi bili predstavnici Srbije? Čiji ste interese štitili? Kako je moguće da
danas su oni angažovani od stranaca. Znate. Ali oni su i dovedeni od tih istih stranaca da završe poslove za njih, a ne za nas. I često pitanje koje ja postavljam svojim sagovornicima je ima li šanse ikada da Srbija dobije srpsku vlast? Da. Naravno, ali kažem vam, možete te teze, krajnje banalne, prosto vređaju inteligenciju, slušam i prosto ne mogu da verujem što slušam i što mi uopšte moramo da slušamo i da gledamo. Da. Ali kažem vam, to je, nažalost, vreme, kako ste vi to lepo rekli, u kojem mi živimo, vreme apsurda. Potpuno. Pomereni sistem vrednosti, ali naravno, to ni na koji način, naprotiv, mislim da to zahteva od svakog od nas da budemo veoma kritični, da budemo veoma angažovani, da dajemo maksimum od sebe, jer to što ne uradimo mi danas, radit će naša deca i radit će naši unuci. S druge strane, imamo istorijsku odgovornost, molim vas, za ono što ostavljamo generacijama. Pa nismo mi valjda najgora generacija koja je živala, koja će koloniju, razbijenu državu ostaviti svojim potomcima. Dakle, rešavat će oni. Tačno tako. I evo, pri kraju emisije u kojoj vas ništa nisam pitala ni o ljubavi, ni o modi, ni o trendovima. O tome je ovo što ne govori. O čemu inače svi pričaju, a naročito novinarke na svim mogućim televizijama. Ja moram da. I nas dve zaista sad pričamo neke priče o srpskom nacionalnom interesu i gledajući sa strane, verovatno to nekom zvuči dekadentno kao nama ove priče koje sam pomenula. Ne, upravo hoću sledeće da kažem. Vas u tome nije pokolebala, kažem, ni moda, ni trendovi, a da li vas je ipak na neki način, da ne kažem, pokolebalo to što ovo nije isplativo što mi radimo, a treba živeti, kažu. Sve što ste mi rekli meni je jasno, ali prosto kako razmišljate nikada, o tome? Da vam kažem, Branka, nikada, ali zaista, evo, mislim, gleda me moja porodica, prijatelji, nikada o tome nisam razmišljala. Prvo moram da kažem da potičem iz jedne vrlo situirane porodice. Moj otac je čitav život bio generalni direktor jedne velike firme u Beogradu. Ja sam odrasla kao dete u Maderi uz sve one ljude koji su tamo odlazili. Od svog oca koji je imao dva završena fakulteta i sa 29 godina postao generalni direktor firme koja je imala nekoliko hiljada zaposlenih, kao takav otišao u penziju, ja sam naučila najvažniju stvar u životu, to je mera. Dakle, ako imaš, nemoj da to naglašavaš, ako nemaš, takođe. To je najteže pitanje mera. Da, i zaista ta gramzivost i ta jurnjava za parama. Ja sam mlada shvatila da, kako da vam kažem, vrlo sam vezana za oca bila. Letovali smo u Dubrovniku, u hotelu Argentini, kasnije u Excelsioru kao devojčica. Gledala Dubrovačke letnje igre, slušala Zdravka Čolića. Nikada više u taj Dubrovnik ne bi otišla, iako je on tamo gde bio i svi ti hoteli, jer više taj Dubrovnik, i to sećam, volim zbog mog oca. Znači, izvinjavam se što najlepše nikada niste javno patili kao polovina Beograda za tim Dubrovnikom. Ali hoću da kažem, shvatila sam da suštinu života čini osjećaj, čini ljubav deteta, majke, oca, brata, muža, supruge, da novac vama to ne može da nadoknadi. A meni je to iskreno, da vam kažem, i prostački. Ja sam vaspitana u takvoj porodici, da je to prostačka. Mislim, meni su svi oni koji grabe i uzimaju prostaci, malograđeni, prosto ja s tim ljudima ne bi ni kafu pila. Mene to ne može da fascinira. Niti može da mi promeni svest. Tako da, opet vraćam se na Boga. Nikada mi ništa nije nedostajalo, mada meni je strašno malo, po možda kriterijuma nekih malograđana, potrebno za sreću. Ja sam vrlo srećna i ispunjena žena zbog ćerke koja, vi znate, završava medicinu, s kojom nikad u životu problem nisam imala. Imam jednu harmoničnu idilu u porodici, sa familijom, sa svojim prijateljima. I verujte da, a bilo je tih, naravno, pa mislim i vi ste svedok tome da su 90. godina dolazili i davali pare, mislim, nama, novinarima, da odrađujemo određene priče. U džakovi. Naravno. Nikada mi nije palo na pamet. Ne žalim, žalim svakog ono koje je gramziv i ko misli da parama može da kupi svoju sreću. Ne. To je, sreća je ono što imate u sebi. I vera. Velika je stvar.
raditi ono što volite i raditi ono u što verujete. Ja mislim da je to najvažnija stvar u životu. I to ne možete da izmerite količinom para za zadovoljstvo. A samo bih volela, evo da kažem kad su u pitanju žene, meni je iskreno žao svih žena koje su svedene na tu vrstu duhovnog striptiza. A to znači, piše knjige po principu Margaret Diras, mislim, ljubavnici i sve što prati uz to, tračka, valjda, najbolju formu sad novinarstva. I tu potrebu da kažeš sve ono što niko pristoje ne bi rekao, ne znam, možda ni svešteniku reći pred kamerama. Ali ovo je vreme prodaje. Duhovni striptiz, da. Duhovni striptiz. Ili autokompromitacija, Branka. Ja sam nazvala pravac u književnosti autokompromitacija. Dakle, toliko su se iskompromitovali sami sebe da im, mislim, drugi ne treba. Ali kao što znate, i njoj je cilj opet nešto što je merkatilno. Kažu da su to bestselleri, da se to prodaje, da su to pare. Mene bi bilo sramota. Tako da, sobstveni život prodajete. Da. To je prosto jedan zaista novi trend. Ne znam u čemu. Vratit ću se da, mislim, autoritet je najvažnija stvar. Poštovanje. Da, apsolutno. To je ključ svih odnosa. I ono što često imam običaj da kažem, zadržati dobre odnose sa samim sobom. Pa da. Nema svako talenta da bude izdajnik. Jeste to neomiljena i prokažena reč, kao i patriotizam, kao i srpstvo i tako dalje. To su prosto nepoželjne reči u javnom vokabularu. Ja ih uprkos tome upotrebljavam jer ne dozvoljavam diktate nikakve vrste, kao i vi. Ali treba biti svoj i pripadati nekom svoma. To je kad je narod u pitanju, zna se, srpski narod. Olivera, puno vam hvala. Hvala vam. Moji gledoci su i gledoci vaših emisija i oni vas dobro znaju. Ali sam želela evo na kraju godine da vas upoznaju na jedan malo drugačiji način i mislim da su večeras stekli kompletniju sliku o vama prosto zato što ste i nehoteći jedan deo sebe koji ne možete u svojoj emisiji ovde iskazali, a koji je po meni pa najbolji deo vas. Hvala vam. Osim naravno tog profesionalizma. Hvala. Hvala još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, bilo je to sve za večeras. Sljedećeg petka novi gost i nova priča. Laku noć.